Evo nas u predlistavanju sa Aleksandrom Ilićem, koreografom, direktorom Kulturnog centra Beograda. Dobro jutro. Hvala što si sa nama, Jovana. Dobro jutro. I tebi, Jovana, izvesti ovde kod nas da zajedno pričamo pre svega o kulturi, iako zaista novine su nam pune, nažalost, i nekih nesreća koje su se dogodile preksinoć u Beogradu, ali hajmo mi baš da krenemo od lepših tema. Prvo, danas nam stiže večeras proleće. Šta ima novo? Pa, evo, ja da pozdravim gledalce sa moje strane. Nadam se da nam ova nedelja lepo... Meni je lepo počinje sa vas dve, ali evo, ja ću se truditi da malo isto ulepšam ovaj prvi radni dan. Pa evo da krenemo ovako od kulture. Juče je zaista obeležen jedan lep jubilej, 100 godina baleta Narodnog pozorišta u Beogradu. I evo nekako ulazimo u novu eru našeg najstarijeg nacionalnog baletskog ansambla. Ono što bih mogao da kažem je da možda jedino što me rastužilo što veliki broj zapravo ljudi koji su gradili i stvarali tih 100 godina juče, nažalost, nisu bili prisutni na ovoj premijeri. Tako da smatram da je možda ovo obeležavanje možda trebalo ipak da ima malo bolju organizaciju, ali eto, i na nekim greškama se uvek uči. Jedan vek je zaista ogroman jubilej. Ja čestitam svim svojim kolegama, pogotovo ovim kolegama koji su proveli zadnjih nekih 22 godine kao i ja upravo u ovom ansamblu. I želim im, naravno, još mnogo dobrih premijera i dobru sezonu. A na Institutu za umetničku igru je takođe obeležen showcase Meki rituali. Kakvi su tvoji utisci povodom toga? Čini mi se nekde oko 8. marta da je... To je sjajno zato što je ovogodišnji showcase potpuno izmešten bio iz nekog teatarskog prostora. Mi smo želeli da osvestimo neke druge kulturne institucije upravo za izvođačke umetnosti. I evo, i ovom prilikom se zahvaljujem direktorki Jeleni Medaković koja nam je ustupila muzej. Beograda u Resavskoj, to je divan prostor. Studenti su se prikazali i ovog puta. Mislim, mi kad kažemo studenti, to su već sada stvarno neki ozbiljni mladi umetnici koji rade i stvaraju, proizvode neke divne umetničke sadržaje. Tako da je ceo showcase obeležen zapravo kroz video radove, performanse, koreografe, fotografiju i tokom 3 dana zaista je to jedna jako lepa poseta publike. Ono što je važno da se... Zašto se zove Meki rituali? Upravo kao što si ti, Adrijana, počela ovu priču da je nekako malo teskobno vreme. Mi smo želeli zapravo da predstavimo da se umetnost ipak u ovom prostoru bori i na neki način želimo da predstavimo da ta borba možda može da bude malo i nežnija, da nije uvek stradanje uvek iza, da stoje u umetnosti i uopšte da dođete do nekog svog cilja. Ono što je važno je da je ovaj showcase na neki način i uvod u našu desetogodišnicu. Mi obeležavamo sledeće godine 10 godina postojanja Instituta za umetničku igru, što na neki način je možda mala brojka, ali za nas jedan značajan broj borbi. 2014. je otvorene, tako, osnovane stvari. Tako je. I koliko je studenta prošlo do sad kroz njega? To je sa stvarno matematika, ali hoću da kažem da je prošlo zaista mnogo divnih generacija. To su danas stvarno uspešni mladi ljudi na nekim lepim pozicijama koji kreiraju ne samo umetničku igru u našoj zemlji, našoj predstavnici, nego i van naše zemlje, i ponosni smo. Ono što mi uvek kažemo, neće mi zameriti ovi mladi naši da se prva generacija, odnosno prvi mačić, i nikada ne zaboravljaju, nikada, i uvek se vraćamo na te ljude koji su danas već ozbiljni profesori u školama, koreografi, a većina njih i rade u okviru Instituta za umetničku igru. U toku je i festival igre. Pa da, tačno, da. Mislim da je fokus bio nekako više na ovu proslavu obeležavanja jubileja baleta Narodnog pozorišta. Smatram da Festival igre ima zaista jednu dobru medijsku pažnju, pa ja ne bih onda u tom kontekstu ništa dodao. I što je, nadamo se, još bitnije pažnju publike, u stvari. Zaista su brojni kulturni događaji. Pa to je sad dobar šlagvor za mene. Mi smo upravo sada počeli da stvaramo u Crnoj Gori, u Podgorici, jedan novi profesionalni baletski ansambl. Po prvi put se zaista su se stekli uslovi da se napravi jedna takva vrsta kompanije i onda na neki način smo napravili strategiju obrazovanja publike. To je to što ti govoriš. Znači, važno je da publika
bude, mislim, mi smo vrlo pismeni što se tiče umetničke igre, ne samo klasičnog baleta, nego i savremene igre, ali je to isto jedan važan segment da publika zapravo, da imamo tržište za umetničku igru. Za umetničku igru, da. I sad, evo interesantno, Zavod za proučavanje kulturnog razvitka je skoro radio jedno istraživanje gde je se došlo do zaključka da je više žena u kulturi nego muškaraca i sad to je ona borba jel, sa ravnopravnošću. Da li i ti imaš takav utisak i evo sada ako gledamo balet i ako gledamo uopšte umetničku igru, tu znamo da je uvek bilo više žena nego muškaraca. Da li se i to možda negde sada menja? Da li se povećava broj muškaraca u baletu, umetničkoj igri? Ja moram da priznam da je kod nas, iako imamo tako dugu tradiciju klasičnog baleta, savremena igra potpuno donela jedan preokret i revoluciju uopšte u tom, ajde da tako kažemo, odnosu muško-žensko. Tako da, što se tiče ovog podatka, smatram da je u savremenoj igri ravnopravno. Ali pazite, sad tu postoji još jedan vrlo interesantan podatak. Kada se govori o baletskoj školi, kada male devojčice žele bolju organizaciju, ali eto, i na nekim greškama se uvek uči. Ogroman jubilej. Ja čestitam svim svojim kolegama, pogotovo ovim kolegama koji su proveli zadnjih nekih 22 godine kao i ja upravo u ovom ansamblu i želim im naravno još mnogo dobrih premijera i dobru sezonu. A na Institutu za umetničku igru je takođe obeležen showcase Meki rituali. Kakvi su tvoji utisci povodom toga? Čini mi se negde oko 8. marta da je bilo. To je sjajno zato što je ovogodišnji showcase potpuno izmešten bio iz nekog teatarskog prostora. Mi smo želeli da osvestimo neke druge kulturne institucije upravo za izvođačke umetnosti i evo i ovom prilikom se zahvaljujem direktorki Jeleni Medaković koja nam je ustupila muzej. Da, u Beogradu je bilo, da. Beograd u Resavskoj, to je divan prostor. Studenti su se prikazali i ovog puta. Mislim, mi kad kažemo studenti, to su već sada stvarno neki ozbiljni mladi umetnici koji rade i stvaraju, proizvode neke divne umetničke sadržaje. Tako da je ceo showcase obeležen zapravo kroz video radove, performanse, koreografe, fotografiju i tokom 3 dana zaista je to jedna jako lepa poseta publike. Ono što je važno da se, zašto se zove Meki rituali, upravo kao što si ti, Adrijana, počela ovu priču, da je nekako malo teskobno vreme. Mi smo želeli zapravo da predstavimo da se umetnost ipak u ovom prostoru bori i na neki način želimo da predstavimo da ta borba možda može da bude malo i nežnija, da nije uvek stradanje uvek iza, da stoji u umetnosti i uopšte da dođete do nekog svog cilja. Ono što je važno da je ovaj showcase na neki način i uvod u našu desetogodišnjicu. Mi obeležavamo sljedeće godine 10 godina postojanja Instituta za umetničku igru, što na neki način je možda mala brojka, ali za nas jedan značajan broj. Da, 2014. je otvorene tako osnovane stvari. Tako je. I koliko je studenta prošlo do sad kroz njega? To je sa stvarno matematika, ali hoću da kažem da je prošlo je zaista mnogo divnih generacija. To su danas stvarno uspešni mladi ljudi na nekim lepim pozicijama koji kreiraju ne samo umetničku igru u našoj zemlji, našoj predstavnici, nego i van naše zemlje i ponosni smo. Ono što mi uvek kažemo, neće mi zameriti ovi mladi naši da se prva generacija, odnosno prvi mači nikada ne zaboravljaju, nikada i uvek se vraćamo na te ljude koji su danas već ozbiljni profesori u školama, koreografi, a većina njih i rade u okviru Instituta za umetničku igru. U toku je i festival igre. Pa da, tačno, da. Mislim da je fokus bio nekako više na ovu proslavu obeležavanja jubileja baleta Narodnog pozorišta. Smatram da Festival igre ima zaista jednu dobru medijsku pažnju, pa ja ne bih onda u tom kontekstu ništa dodao. I što je, nadamo se, još bitnije pažnju publike, u stvari. Zaista su brojni kulturni događaji. Pa to je sad dobar šlagvor za mene. Mi smo upravo sada počeli da stvaramo u Crnoj Gori, u Podgorici, jedan novi profesionalni baletski ansambl. Po prvi put se zaista su se stekli uslovi da se napravi jedna takva vrsta kompanije i onda na neki način smo napravili strategiju obrazovanja publike. To je to što ti govoriš. Znači, važno je da publika
bude, mislim, mi smo vrlo pismeni što se tiče umetničke igre, ne samo klasičnog baleta, nego i savremene igre, ali je to isto jedan važan segment da publika zapravo, da imamo tržište za umetničku igru. Za umetničku igru, da. I sad, evo interesantno, Zavod za proučavanje kulturnog razvitka je skoro radio jedno istraživanje gde je se došlo do zaključka da je više žena u kulturi nego muškaraca i sad to je ona borba jel, sa ravnopravnošću. Da li i ti imaš takav utisak i evo sada ako gledamo balet i ako gledamo uopšte umetničku igru, tu znamo da je uvek bilo više žena nego muškaraca. Da li se i to možda negde sada menja? Da li se povećava broj muškaraca u baletu, umetničkoj igri? Ja moram da priznam da je kod nas, iako imamo tako dugu tradiciju klasičnog baleta, savremena igra potpuno donela jedan preokret i revoluciju uopšte u tom, ajde da tako kažemo, odnosu muško-žensko. Tako da, što se tiče ovog podatka, smatram da je u savremenoj igri ravnopravno. Ali pazite, sad tu postoji još jedan vrlo interesantan podatak. Kada se govori o baletskoj školi, kada male devojčice žele da postanu balerine, pa mi uvek imamo taj nekako prosto problem sa dečacima koji ne idu na balet ili nije popularan. Dešava se, na primjer, da u svetu koreografije muški koreografi zapravo na neki način, izrazit ću se možda malo pregrubo, ali drže monopol na tržištu i zaista ženskim koreografima teže da mi imamo sada jedan već sjajan korpus žena u koreografiji koje su ostavile ozbiljne radove, a to se lagano pomera, naravno, i kod nas u zemlji. Tako da je to sada malo diskutabilno. Da li je taj podatak, naravno da je veći broj žena uključen u same kulturne institucije, ali ja ne vidim to kao neki veliki problem. Neka se gospoda malo izbore ako žele da dostignu možda kvalitete naših dama. Da se vratimo na ovaj prethodni vikend. U Skoplju je u Nacionalnom teatru održana tvoja predstava Pepeljuga. Šta je to magično u njoj pa ne prestaje da puni sale? To je zaista jedan fantastičan fenomen da nekako vraćam se ponovo na priču iz 2004. godine kada smo na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu postavljali balet Ko to tamo peva. Sad za neke mlade gledaoce ta 2004. izgleda kao neki prošli vek, ali zaista jeste. A ja sam jedan od tih koji su igrali premijeru i tada se desilo nešto fantastično. Da se poklopila energija i autorskog tima i odabir igrača i na kraju prijem kod publike, pa i kritike. Ono što je interesantno da, evo ja mogu da stvarno kažem da sam imao slično iskustvo u Skoplju, da sam imao jako divan prijem. Svi smo mi nekako vrlo slični. Naravno, taj naš prostor nasledstva nas ne napušte. Mislim da se to verovatno neće... Nekada neće ni promeniti. Pa, verovatno, da. I imali smo, eto, sjajnu saradnju sa igračima. Vrlo dobar proces njihova, mislim, ansambl opere i baleta u Makedoniji. I upravo, evo, juče na premijeri kod nas je bila i direktorka Olga Pango, koja me i pozvala da radim tu Pepeljugu. Vraćamo se malo nazad. Ona je pogledala moju predstavu u Grand Hotel koja je gostovala u Skoplju, onda je rekla ja želim nešto da napraviš ovako, ali da bude malo više prilagođeno deci. Tako je naša Pepeljuga 19. novembra ugledala svetlost dana na sceni u Skoplju i evo, ponovo, mislim, ne znam, zaista je jako lepo prihvaćena i kod dece i kod odraslih, zato što u mojim predstavama se uvek nekako malo provuče taj jedan mali cinizam i humor koji naravno i deca osete, a svakako i ovi odrasli primete. Tako da želim im dug vek i naravno još dosta igranja, a najviše od svega bih želeo i da gostuje kod nas u Beogradu. E pa da, to bi bilo divno. Kakvi su trendovi sada kada govorimo o savremenoj igri? Ja stalno pričam i na neki način se trudim da razumem to da je možda umetnost, umetničke igre najbrže od svih umetnosti koja se razvija. Ono što su neki trendovi, a što se svakako nameće nekako neizostavno, to je da je sve što dolazi sa prostora Izraela koji su zapravo od umetničke igre napravili fantastičnu industrijsku granu. Dakle, to je njihov državni izvozni proizvod. Prisutni su na svim scenama. Tako da mi nekako
ne smem baš da kažem da 100%, ali 90% sluškujemo šta to dolazi sa tržišta iz Izraela. Ali isto tako imate jaku scenu u Velikoj Britaniji. Mislim, razvijaju se nekako različiti pravci. I šta je trend, to je sad neki lični afinitet publike, odnosno gledaoca. Od, naravno, sjajne tehnike što dolazi iz Holandije i evo sad upravo pomenuti festival će isto tako ugostiti divne umetnike, do potpuno nekih konceptualnih stvari koje su gotovo na granici sa nekim vizualnim umetnostima. Baš sam razmišljao, ukoliko me pitate šta je to što je moj favorit u ovom trenutku, verujte mi da nemam odgovor, nego prosto gledam ono što me pokrene i što me zaista u nekom trenutku izazove. Za mene je to svakako uspeh jednog koreografa. Da, da. Kako se otkrivaju mladi talenti? Šta ti prepoznaš kod nekoga da ima taj X faktor? Smatram da treba, mislim, ako govorimo o klasičnom baletu i savremenoj igri, mislim da je to... Za igru i za pokret. Da, mislim da je to danas postalo potpuno neizostavno. Moraju da se poznaju oba polja. Potrebno je na vreme pripremiti dete, ne forsirati i, kako da vam kažem, igra je jedan danas vrhunski sport, mislim. Kako da vam kažem, jedna prvakinja ili jedan savremeni igrač danas ima jedan ozbiljan trener kao i, naravno, svaki ozbiljni sportista profesionalni. Tako da, najpre potrebne su predispozicije koje se prepoznaju na tom nekom prvom, upravo je to možda u upoznavanju. A drugo, smatram da je to profesija gde je potrebno dosta odricanja, jako kratko traje, potrebna je podrška porodice. Ali za vrhunske rezultate je uvek sve to potrebno u bilo kojoj disciplini. I izuzetna finansijska ulaganja. I to? Tako je. E sad, a kontrapitanje kada prepoznate da neko apsolutno nije za to, da li to uvek i kažete? Vrlo surovo. Mislim da ne treba, tržište je malo. Tržište je malo ne samo u našoj zemlji, nego uopšte i u svetu. I mislim da ne treba gajiti nikako lažne iluzije kandidatu ili detetu za takve stvari. Ali kako da vam kažem, sve se to negde... I samo dete kako sazreva, jeli kandidat negde do nekih tinejdžerskih dana već prepozna da li je za to ili nije. Da. Nas očekuje međunarodni festival Sola. Ko će sada nastupati? Festival Sola ove godine se otvara 26. maja. Mi smo ove godine malo produžili festival, malo smo i mi porasli. Ovo je sada treća edicija festivala. Naši stalni partneri su uz nas, to je Muzej savremene umetnosti u Beogradu, zatim Parobrod, zatim smo otišli na KC Grad. Ono što je važno je da će ove godine jedan fantastičan umetnik iz Austrije otvoriti festival Sola. Dakle, imat ćemo umetnike iz Austrije, iz Mađarske, iz Severne Makedonije. I ono što je važno, ove godine ćemo zaista predstaviti sjajne radove domaćih umetnika, a neki od njih su se već prikazali u okviru ovog showcase-a Meki rituali, jer smatram da je zaista važno da se ovi performansi i ove koreografije ponove pred nekom novom publikom i da im se pruži još jedna prilika da uživamo u tome. Kada pričamo o teškom vremenu, evo još jedne lepe vesti posle trogodišnje pauze. Na pozorišnu scenu Srbije od večera se vraćaju dani komedije. Orient Express stiže u Jagodinu. Biće izvedene predstave iz Beograda, Sombora, Niša, Novog Pazara u kulturnom centru. Da li pratiš i druga ili uopšte ne stižeš u stvari od svojih predstava i projekata koje radiš i, dakle, da podvučemo, kao direktor Kulturnog centra Beograda si zaista angažovan u prethodne, sad si već ušao u četvrtu godinu, je li tako? Ovo je... Tako je, tako je. Čelo te institucije, da. Da, da, da. Ono što je važno za Kulturni centar Beograda, dakle, da mi apsolutno imamo široku paletu programa i da se stalno, dakle, nešto radi na polju.
naravno da su primarne vizualne umetnosti, ali ne bih se samo tako ograničio. Skoro je završen fest koji je imao rekordan broj gledalaca upravo u dvorani Kulturnog centra Beograda i evo ovom prilikom i najavljam da ćemo mi ove godine obeležiti jedan sjajan jubilej 60 godina našeg bioskopa. Ono što je interesantno, evo pa ću se vratiti na vizualne umetnosti, da je nastala jedna jako lepa saradnja sa Muzičkim centrom Crne Gore i razmena muzičara. Dakle, naša muzička redakcija je potpisala jedan jako lep sporazum i mi ćemo sada imati jednu lepu saradnju da pogledamo i slušamo divne umetnike koji dolaze iz Crne Gore u Beogradu, a isto tako da uzvratimo posetu i Podgorici. Pred nama je naravno, su otvorene martovske izložbe koje traju do 22. aprila u sve tri, naravno, naše galerije. Likovna galerija, Galerija Arget i Galerija Podrum. Naši gledaoci mogu da dođu svakog dana od 12 do 20 časova da pogledaju ove izložbe. Radimo naravno i subotom, a mislim da bi isto tako bilo važno da se najavi jedan važan, dakle, događaj, to je Svetski dan poezije koji upravo počinje sutra, 21. marta, kod nas i ove godine će se desiti jedna jako lepa saradnja sa Bitev teatrom, pa je to sada moj nastavak za da li pratim i druge događaje. Vrlo pratim, naravno, što rade moje kolege u drugim teatrima i ono što je svakako na mene ostavilo utisak, to je upravo ova poslednja premijera u Bitev teatru u okviru ove male scene, odnosno nove scene, kamerne scene koje su otvorili i koja zaista pruža jedan potpuno drugačiji i vizuelni i naravno zvučni doživljaj i kontakt sa samim umetnikom koji izvodi predstavu. Tako da što se tiče Kulturnog centra, muzički program, naše galerije, dvorana Kulturnog centra radi za naše gledaoce od 1. januara bez prestanka do letnje pauze, a onda već od jeseni pripremamo nova iznenađenja i naravno novu koncepciju programa. Kada govorimo o tim gradskim dešavanjima, šta je najčešće posećuješ kada ti vreme dozvoli? Šta najčešće biraš? Pa evo, upravo sa ovim vremenom mene nekako najviše, žao mi je što nemamo više javnih, odnosno otvorenih događaja. To je korona malo pokrenula, ali mislim da mi nemamo tu praksu. Tako da na neki način to ne zahteva neku veliku logistiku, ali opet ima zaista jedan dobar kontakt sa našom publikom, sa našim građanima i to je ono što upravo i mi radimo u okviru Kulturnog centra Beograda. Veliki broj programa izvodimo upravo na platovu ispred Kulturnog centra Beograda, a i jedna predstava koja će se održati 27. maja u okviru festivala Sola upravo će biti izvedena na tom platovu. Tako da to su neki događaji koji mene nekako najviše raduju, najviše me ne obavezuju u smislu nekog sada formalnog kodeksa oblačenja i tako dalje, nego samo uživanja u onome što gledam. Tako da su to neki događaji. Žao mi je što nemam više prilike da posećujem događaje u Novom Sadu, ali evo, već 29. Da li si bio u prethodnoj godini kada je Novi Sad bio Evropska prestonica kulture? Pa ja sam jedan od ovih krivaca koji je bio zadužen za otvaranje upravo ove ceremonije otvaranja Evropske prestonice, tako da smo zaista uživali, to je bila jedna divna saradnja, a posle naravno u okviru pratećih programa Novog Sada radili smo jedan divan festival preko leta koji je bio posvećen plesu, tako da... E sad, gledam, dakle, prestonički turizam u zaletu, piše danas Politika, prednjače gosti iz Grčke, u januaru zabeleženo više od 200.000 noćenja i 70.000 stranih turista, smeštaj za svačiji džep i tako dalje i tako dalje, divne vesti. Imamo sve više stranaca i turista u našoj prestonici, a da li imamo i adekvatnih kulturnih događaja za strane turiste i baš naročito ako govorimo o pozorišnim predstavama, jer ove vizualne umetnosti, to je opet druga stvar, dakle to je potpuno dostupno tako i za strance, odnosno prihvatljivo.
Što se tiče same, evo vraćamo se opet na igru, pa sada ne ispadne zato što ja dolazim iz te branše pa nekako stalno. To je dakle umetnost koja je neverbalna, nemate problem dakle u razumevanju. To sam sada i rekla, dakle tu nije, za vizualne umetnosti je to potpuno u redu. Da, ali sad razmišljam, dakle da li mi imamo pozorišne predstave recimo koje bi bile adekvatne za strance? Pa iskreno ja smatram da što se tiče dramskog dela Narodnog pozorišta da oni izuzetno dobro rade i da je ovo zaista bila jedna bogata sezona samog teatra. Isto tako mogu da se osvrnem naravno i na rad Bitev teatra, pogotovo sa otvaranjem ove nove scene koja se lepo razvije, koja ima neku novu publiku. I Dadov je otvoren, rekonstruisan. Dadov je rekonstruisan. Ono što je isto tako važno, dakle, da ja mislim da nema nerazumevanja ukoliko publika ili gledalac poseti Muzej savremene umetnosti u Beogradu. Oni imaju apsolutno jednu divnu liniju rada, a evo sada i grad Beograd ima jedan novi prostor, Muzej Salona, koji se nalazi u ulici Kralja Aleksandra, tako da mislim da imamo dobru ponudu. Možda je samo taj, kako se to kaže, nije putokaz, nego možda neka mapa da se bolje uradi i da se bolje informišu. Ali mislim, danas sa mrežama i sa uopšte ljudima koji... Mnogo jednostavnije. Mnogo jednostavnije. I ono što turisti, kako domaći, tako i strani, ne zaobilazi je Beogradski izlog u Knez Mihajlovoj. Šta tamo sve mogu da vidi? To je zaista jedan divan prostor koji nije klasična suvenirnica. Nalazi se zaista u jednom centru, epicentru naše glavne ulice i naravno kupac može da zaista uzme jedan divan detalj našeg grada, a da je zapravo potpis nekog od aktualnih, odnosno prepoznatih dizajnera. Mi smo zaista srećni zato što je nekako uvek u našem Beo izlogu veliki broj i protok, naravno, ljudi koji dolaze da pogledaju nešto što nije klasično, možda, evo već sam to rekao, suvenir ili neki magnet, nego neki ipak dizajnerski detalj. Mnogo ti hvala što si bio sa nama. Pa hvala i vama na ovom divnom razgovoru i nadam se da ćemo uživati u umetničkim projektima i u narednom periodu, a svakako da ćemo uživati u igri. I da se borimo kulturom. Aleksandar Ilić, koreograf i direktor Kulturnog centra Beograda, bio sa nama danas u prilistavanju. Ako ste propustili, biće na našem YouTube kanalu.